Znaš ti dobro, tako ja tebe gledim. Znači će se tu i tam kupicu vina spiti. To samo zjača. Tu i sam ne liši. Pa si u zadnje vrijeme svaki čas pijan. Imaš tam kupicu. Tu i tam si kupicu bez pije s prijateljima. Nika ja ne gledim. Ona je to tako, znaš. Za razum. Poslušite me, Andrešu. Poslušaj me, če hoćeš razumjeti, kaj ti mi kako ne kupicu? Samo reći. Onda rekli mi se mali, prvoga dina, da sam došla u tvoju kižu, pa sam dobro znala da ne idem moga tu. Moraš i ti mene razvijek. Nije mene do prijača, daj to mislim, to nikad. Pa će ti to bilo pitanje, bio diš od gore police, pa bi tamo sala bilo. Mene nekaj leće me ljude, uspominati mi se hoće, koju lijepu riječ ću. Kojih ljudi? I kakvih ljudi, droš? Dok im plaćaš pijaču, se lepi nas na tebe delaju, ali samo jedan slučaj im ne plaćiš, buš vidat kak ste mu im držali. Ja vidim, ti mene ne razmiš. Samo mi se malo vidi da se u zadnje vrijeme jako sucaš okoli Katalenića rabine. Ja ne smem prvim susjedima da vrnuti. Je to morati protuzakonito? Pa si se malo razbudio. Baš mi ne driga. Kam ti ideš i kaj djelac? Imam ja i svoje živite. Pušteno, France, pušteno. Zaki nek svoje gledi. Ko se u tuđe posle ptiče, mene na kraju posrani stati. Jako je to opasno nekako ostati na tragu serije, pokazati neke prepoznatljive elemente, jer to je nešto što sigurno publika očekuje, a opet dati neki svoj pečat svemu tome i u svemu tome naći nekakav balans, to je recimo bio najveći izazov.